Старый. Давай се представим, јас сум Степан Лисичак, председник сам синдиката Промета и вези Хрватска. Драго нам е да сте се одазвали да пробате информирати граѓанство о нашим реалним захтевима кои смо поставили пред поставдавце, а кои не се били поставдавци јавно линијског превоза, а кои не се били у могуќности да нам реши, иако су имали желје и волје да нам реши тај проблем, со обзиром да нихове те линије, со обзиром на те линије јавно линијског превоза нису регулиране на подручју Републике Хрватске. Бог тога смо ми били присилени да као синдикат правимо дописе Министарству, Ресорному Министарству, Влади и остав Министарству Рада и Министарству Финансија да пробамо сјести за стол, да наше реалне захтјеве аргументирано и да ставимо на стол и да их решу. Меѓутим, нико се до сада није одазвао и ово е начин на кој смо ми морали реагирати да пробамо потакнути те надлежне институције да разговарају с нама. Наши захтјеви су били повећање плаће, односно израда гранског колективног уговора у којем би донекле заштитили све наше раднике у тим јавно-линијским превозима. Исто тако, наше захтјев био, и то су битни захтјеви, да пробамо возача ставити у статус службене особе с којем би био донекле заштитен. Ви добро знате шта се десило у социјалним радницима, а они су мање били изложени физичким и психичким малтретирањима него наши возачи. Што се тиче овога 9. рујна, ја нечу речи као колега да што ќе се догоди, ствар е на министарству. У уторак ќемо видеть колико је министар одлучан да овај проблем реши. С обзиром на негов мало бахат став прије 1-2 дана, каде одмахнуо рукам, возачима се не може одмахивати рукам, возача се не може подценивати и то смо доказали сада, ако буде треба доказати у будућности. Ми не одустајемо од 9. сигурно, тада ќемо вклучити јавни градски превоз, дакле и трамвај, и автобусе, и Сплит, и Осијек, Загреб, и шире. Дакле, едноставно цијела ће Хрватска стат, уколико ово сад, ову поруку, свате неозбилно.